Donila tašta Zetu dve kravate. Sledeći put kad su bili u poseti tazbini, Zet stavi jednu od tih kravata. Tašta ga vidi i kaže, a šta, ona druga ti se ne sviđa? Počinje čorba. U današnjoj čorbi gledat ćete koga vole deca sa TikToka. Jel volite sladoled? Gde sve može da se vežba? Novinski naslovi iz tabloida često umeju da nas iznenade i šokiraju, jer zvuče pomalo čudno. Pa zamislite, samo čitate novine i pročitate naslov Dara tukla čoveka od 2 metra. Naravno, često se desi da ljudi koji su akteri ovakvih naslova ni ne prokomentarišu sam naslov, ali Dara nije svako. Jer istina si pretukla čovjeka na aerodromu. Pa da, jeste to istina. Istina je. Što se tiče ljubavi... Prelepo. Ček, sam prvo pitam, što si pretukla čovjeka na aerodromu? Pa vidi, znaš šta, ja sam stvarno, evo, zna i Marina, me privatno zna, onako, volim ljudi generalno i mene ljudi vole i bukvalno kad izađem iz kuće, to je stvarno onako, se osjeti ljubav. Opšta ljubav jedna, da. Majke mi, i vole me deca, Daru, možeš malo da daš gaz za TikTok da snimaju, znaš, pa za bake i deke mi prilaze, stvarno onako. Znači, jeste pretukla čoveka? Nisam primetio jer je samo prešao preko toga. Jao, mene ljudi baš vole i slikam se za TikTok i bake i deke me baš vole. Koje veše pitanje? A, da li sam tukla čoveka? Pa, znaš, mene ljudi baš vole. Dara bi politikom mogla da se bavi. Ipak poštovaćemo da je svako nevin dok se ne dokaže suprotno i saslušati do kraja. Neko da lepo kaže, na primjer, Daro, kako si to vozila, pa si bez obe rekla, gospodine ili brate, izvini, znaš kako sam ja. Međutim, on je onako bukvalno pred milicijom, znači bilo možda 50 ljudi tu ispred, rekao, ovaj, sledeći put, ako budeš, ako ne budeš normalno, ne budeš normalno vozila, će ti m. Misliš, j, ću ti m. J, da. Ok. Međutim, ovaj, to ostaje. Pa dobro, nije uopšte ni lepo ni smešno kad neko psuje i preti, naročito jednoj dami kakva je Dara. Mnogo je lepše i smešnije kada Dara zaboravi koji deo psovke je za cenzurisanje, ali dobro, ajde da vidimo kako se sve završilo. Koji je bio epilog? Stvorila odmah kod njegove glave, ja sam ga tukla pesnicama, torbom. Ubila sam ga od batina i još sam ga prijavila u policiji. Još sam ga malo policajci pretukli. Ne možda mu krpsi zato što sam ja prvi prijavila sebe. Kako si prijavila se? Prijavila sam ga da sam ga pretukla zato što me vređao. Tu ljudima koji su to gledali? Da, naravno, milici. Naravno, ja sam žena, a on je muškarac. Kakav događaj? Pa naravno, nije li tako. Znači, on mene isprovocirao. I naravno, skinut je sa leta. On je skinut sa leta, a Dara zvuči kao da još uvek nije skinuta sa Interpolove poternice. Dobro, šalim se, ali ova priča više zvuči kao da je ispričao Kristijan, a ne Dara. Još mi je ovo sve na kraju zvučalo kao onaj čuveni citat iz Balkanskog špijuna kada glavni lik kaže Đura će da ti oprosti što te je tukao. I eto. Evo sad jedne lepe teme. Ja sam siguran da neki od vas danas slave rođendan, pa ako ga proslavljate gledajući nas i vam čestitamo! Sljedeći rođendanac ima mnogo prijatelja koji su mu došli, ali mislim da će uskoro zažaliti zbog toga. Ja sam siguran da će imati odličan dan. Realno, od ovoga može samo na bolje da ide. Iako ja ovde redovno apelujem na vas da obratite pažnju kada ste u saobraćaju, mnogi se ne obaziru na to i izvode neke razne kerefeke. Poput ovog momka, na primer. Ovo nije ništa. Da vidite tek šta je ovoj dvojici palo na pamet. Skakaču su sad u glavi samo njegove prepone, a i vozaču isto. Dok se i mladi i stari zavitlavaju na dva točka, neko mora i da radi, zato vas sada vodimo u kuhinju jednog restorana gde vredna radnica čisti podove. Međutim, mislimo da je previše dobro uradila svoj posao, jer evo šta se desilo. Pa
ona bukvalno pada na nos od posla. Za razliku od nje, sledeći čovek će svoj pad naći tokom partije golfa. Ono što im je slično su tehnike padanja. Obratite pažnju. Mačkari, budite se i otresite dlake sa odeće. Ovo će vas zanimati. Kako nam naši reporteri javljaju, mačke su danas u naročito lošem raspoloženju, a evo i zašto. Dear diary, the squirrel was back again today. It mocks me. Ako želite da baš iznervirate svoju mačku, onda preporučujemo da ispod prozora priredite ovakvu gozbu. Nemojte, mačke, da se nervirate. Ajde u neki ćošak da se iskulirate malo. Ja sam siguran da je neki žbun ostao slobodan. Ajde, ajde, pis, pis, pis. Lepo je ovo kad dođe jesen pa mačke ožute. Ajde, su mačke, tu su i psi, bar ako nas pitate. Ako želite nekoga da vas nauči bezuslovnoj ljubavi, vi nabavite psa. A ako hoćete nekoga da vas opusti i poduči bezbrižnosti, nabavite mladog psa. Ime ove keruše je Pam, skraćeno od nit brige, nit pameti. Mladost brzo prođe, a sa njom dolaze neki drugi izazovi, kao što su recimo brak i deca. A lepo joj je majka govorila, nemo ćero za njega, njegovi su džukele. No, jesen nam je tu. Što znači više kišnih dana. Drago mi je što mogu da kažem da je sve više onih koji ne dozvoljavaju da im loše vreme pokvari raspoloženje. Ti ljudi obe ručke prihvataju sve što život baci pred njih. Bravo! Eto, dobili smo odgovor na pitanje kako naneti masku od blata na lice da ne uprljaš ruke. Bravo za ideju, a evo još nekoga ko napred ide prvo glavom. Škola je već odavno počela i znam da se mnogi klinci i dalje ne raduju zbog toga. Tokom raspusta su imali cele dane. Za bezbrižnost. Da se zabavljaju. A sada su spali na kratko zabavljanje od strane starijeg brata. I was ready for that. You ready? Yeah. You ready? It worked! It did! Sine, znam da si ljut što je raspust gotov, ali ovo nije lepo ponašanje. A i vi odrasli, nikako im ne dajte palicu u ruke ovih dana kad su razdražljivi. Molim? O, ne. Prekasno je. Prelazimo na temu ljubavi. Nažalost, snimak koji sledi prikazuje ljubav koju nije bilo suđeno, ali svejedno je interesantna priča. Yeah, when he's up, oh man, he's up, he's up, he's up. He's up. Yeah. I dok njih dvoje oklevaju da konzumiraju svoju ljubav, sledeći par je spreman ko zapeta puška. Obratite pažnju na pse u pozadini. Ako njih dvoje nastave da prave štence, morat će ona da tverkuje za novac. A već smo se uverili da joj tverkovanje ne ide. Nastavljamo dalje i pričamo o omiljenoj poslastici mnogih, o sladoledu. Majke deci često brane da jedu sladoled na točenje, iako se klinci obično prvo za to uhvate. Mada ni mi odrasli često ne odolimo nekoj finoj, ručno pravljenoj poslastici. The
dur bang de kul tang de dur bang de ngo da de ro dur dai ding biki stong biki dai. Znam da se neki sladoledi ručno prave, ali nisam znao da to misle ovako bukvalno. Sada, pored salmonele, možete da zakačite i bakteriju sa ruku ovog lika. Evo jedne umirujuće teme. Bebe. Nema lepšeg prizora nego kada gledate bebu koja spava. Međutim, problem sa bebama nastaje kad se probude. Okej, znači tako pričamo. Kad beba baci peglicu, onda je to slatko. A ja kad bacim peglicu, onda je to problem, jel? Kad smo kod toga, evo jedne velike bebe koja će baciti peglicu čim se osvesti i shvati gde se nalazi. Uvek je super da znate da svirate neki instrument, ali nekako se najviše ljudi odlučuje da to bude baš gitara. A razlozi za sviranje gitare su razni, od onih da neko prosto voli njen zvuk, pa do drugih kao što je, na primer, privlačenje pažnje okoline. Ja mislim da je on naučio da svira gitaru da bi svirao ribama, ali očigledno pogrešnim. Međutim, sa ekspanzijom gitarista došlo i do povećanja broja onih likova koji svuda nose akustične gitare sa sobom i čovek prosto ne može da ima mira od njih i celog repertoara XU roka, pa se obično takvi momenti završavaju neprijatno po gitaristu. Hey bro, what are you doing? Hey, what the fuck? Hey, dakle, od sada, pored kontejnera za plastiku, papir i staklo, imamo i kontejner za reciklažu dosadnih gitarista. Životinje su uglavnom plašljive, pogotovo ako se radi o onim manjim, koje nisu kućni ljubimci, pa proživljavamo velike muke da im priđemo, a ako smo baš te sreće, možda ih nekad i pomazimo. Međutim, to sa majmunima nije slučaj. Slično se ponašaju i ljudi kad vide da si tek otvorio pakovanje žvaka. No, more! Izvor života, ali u isto vreme ono predstavlja neuporedivo veću opasnost po čoveka nego sama plaža, jer u vodi žive raznorazna stvorenja koja su opasna po naše živote. Neka gleda na ovo sa vedrije strane, umesto običnih pasa, mogli su da budu morski. Malo šta može da nam pokvari dan na moru. Ne, eventualno neka kiša i nevreme, možda neka prehlada ili možda izgorimo na suncu, ali otprilike to je to. I dijareja, dijareja. Ali, iako retko, uvek može da se desi nešto nenadano i nesvakidašnje. Može da vam se desi da nudisti ulete na plažu i krenu da šokiraju sve prisutne. Ljudi se dele na dve vrste. Prva, to su oni koji ulaze u vodu u roku od 2 sekunde bez ikakve pripreme. I druga, to su oni kojima treba 10 minuta da potope članke na nogama, pa onda polako ostale delove tela. Međutim, on pripada nekoj trećoj vrsti. On pripada onoj vrsti koja čeka plimu da odradi svoje i da tako uđe u vodu. More nas i te kako privlači to ogromno prostranstvo odakle su sva živa bića potekla. Nekad nas blizina mora natera da razmišljamo o smislu života, egzistenciji. Zašto nas je ostavila Mara u trećem srednje?
pas razmišlja o tome šta je on Bogu skrivio pa ima vlasnika koji ne živi na moru. Skokovi u vodu su uvek super način da se zabavimo, bilo da smo na moru ili nekom lokalnom bazenu. Ima i onih koji to izvode na neverovatan način, da nam se prosto naježi svaka dlaka na telu. Ох, си каде, о кабелу дужината. Nekome se naježi svaka dlaka, a nekome i otpada. Izgovora za preskakanje treninga ima toliko da kada bih sada krenuo sve da ih nabrajam, verovatno ne bih završio ovo do sutra uveče. Onaj ko ima želju, taj će da vidi spravu za trening u svemu oko sebe i odradit će jedan trening momentalno. Umesto što dajete velike pare za trake za trčanje i teretanu, trku u najbliži tržni centar, odradite trening besplatno. Opšte je poznato da većina vežbača u principu najmanje voli da trenira noge. Upale su velike, a i svi bi da više imaju veće bicepse, grudi i tricepse nego kvadricepse i listove na nogama. Zato nema izgovora, već pratite njegov primer. Ovo je verovatno jedina osoba koja više voli da trenira noge nego druge delove tela. Misao današnjeg dana glasi: novčanik ne nosim jer nemam para, a isto važi i za brus. Potresno na mnogo nivoa. Ovo je bila još jedna TV čorba. Hvala vam što ste bili uz nas. Mi se vidimo uskoro. Moram ja na trening. Pa moram da se spremim ako me napadne Dara posle emisije.